Aj probamo sa spremnikom, a? Šta ćemo spremnikom? Pa da gruni da... Ali mora da bude na high liftu da bi grunuo, čovječ. Pa dobro, odvojimo se malo. Neko da ime, je se zna ko? Ako smo mi, molim vas, recite nam. Ajde Jovane. Sabotiraj, sabotiraj. Do 580 tipsova da ima levo. Da, ovo je start specijal, će čekamo 2 minuta. Pomalo se izudarali, ali ja sam glavom pukao, znači mislim sam pukao lobom. Aj doduvaj posle, vozi malo da legne pa je doduvaj. Dobro je! Aj sad! Dobro je! Upravo, 1400 metra. Ali moraju da nam otpade delovi? Pa više neophodno. Onda to otpada, to nije ni trebalo da Sa turist postoji. vozilom da vozimo brzine, pa ne može. Dva, jedan, kreći! 400 metara. Dosta više. Sljedeća tačka. 380. Jesu. Jesu. Nije niko. Čekaj, guma izgleda tu. Daj neko drvo uzimo da malo. Krenu, pravo je on. Kako? Drži. Jo, mene jebe da odluči se. Znači, pusti pomoć po sumnje.
Ajde, čuti, sad ćemo da vidimo počelo šta je. Upoznajte prvog suvozača koji navigira sa zadnjeg sedišta. Pazi, pazi gore. Aj nek neko zašao. Ne mogu, nemam ručno. Čekaj, pa ne možeš da otvoriš vrata ili šta? Znaš si napolje i zvani tu motku. Čekaj, to se zabilo u sajt. Da. Baci glavu. Čekaj, nema. To. Bravo. Dule, šta da ti kažem? 2 km smo od hotela vazdušnu liniju. A kažem da je hotel iza brda ovdje, A Beograd je na onu stranu, što ne znači da imamo 2 km. Dobro, Bojane, jel mi letimo? A šta se vratima? Digo sajt. Možemo da nastavimo. Dole. Možemo da nastavimo. 230. 230. Ej, treba će njega zakači jedan gore, vidjet ćeš. A Dejan ne stavi ruke u džepu i organizam. Šta viče? Dosta, uvlači. Da čitamo, gledamo ovo ili... Čitaj bre, si lud, 630 ide na levo put. Šta je posle? Kući. Posle 1400 metara skrećemo, uretni smo. Jebi. Drži se sad, Bojane, na moju stranu, balansiraj.
uradio, samo da ga čuknemo pa da krećemo. Slušajte mene, evo me Kodeja ovde, Dašara ponavlja brzinac, aj sklanjajte se brzo vamo svi na cilj. Vuci ga ako treba, samo se sklanjajte, čekaju nas. A, Dašara ponavlja brzinac, moramo brzo s puta, ajde. Dolazimo. Vidite sad novi specijal? Koji specijal? Ima neki... Mi vozimo Stasu. Mi vozimo naš specijal. A, dobro. Imamo mi specijala usput. Na jadan cijelom desno. Ručak smo štiklirali, jako duplo. Čitaj kartu. 350. Evo ga, taman. Ajde. Puštimo se! To. Desno, modaj desno, prošlo si. Da, vidiš da me Robi vodi da razgledam prirodu po noći. Ne vidim ništa sa strane. Naseo sam, čekaj, Kako ti se svidjelo danas? Po meni je uvek lepo, šta da vam kažem, uživao sam. Evo mogu sad se bacim u ovaj sneg, meni je to sve super. Našli smo poslednje pivo u gepeku. Jedno što je vruće, a sad ćemo da ga rešimo. Da ga strpamo u prirodni frižider. Tako, 2 minuta. I onda ću nažalost morati da ga podelim s tobom. Prošli cilj. Evo je bio cilj, da vam kažem samo. Završili smo trku. Ovako. Drugi dan za redom. Završavamo sve, objašnjavamo, bacamo kartu, idemo u kafanu, to je to. Ovo je praus. Kamen. Ovdje kompres. A šta je, guma? Jest. Bojeme, zaista sjete lampu za na glavu. Tamo kreće sneg da padne. Jeli opet Boro drži lampu pustimo? Jesi ga zakačio? Jes. A, sad spadaš više. Treba nam dezodorans, imamo dezodorans. A ja od tebi tražim. Čekaj da vidim. Pazi, možemo još malo da ovo možda prođe, ali Kaldiftom treba koleba.
Udario su drvo tamo čekaj. Što si mi pustio da udarim? A dobro, nisi. Aj, probamo sa sprejom, a? Šta ćemo spremiti? Pa da gruni i da Ali mora da bude na high liftu da bi grunuo čovjek. To tu, to ne treba da bude tu. Ništa, dobro. Ajde da... Uzmemo neki dobar auto i odemo. Jok bre, ostaću opet. Nemoj, smetat ćemo skijašima, brate, počinje sezon za 15 dana. Aj se vratimo nazad gdje smo bili, samo se pomerimo ovdje, onda Ivan možda prođe. Idemo peške nazad, šta? Idemo na žurku pa ćemo tamo da razmislimo šta ćemo. Ove! Kako? Ne, srećiš je, ne, pališ, bre. Možda ga ostavimo ovdje, a? Pa mislio sam. Pa ostavimo ga onda ovdje. Nevjerovatna stvar, drugi dan završen, svi checkpointi prođeni, sve pečate imamo i idemo na žurku sad. Kraj. Kako je došlo do toga da ja nosim drog? Molim ti samo objasni. Zato što ja snimam. Ajmo pravo, listi. Bravo. I to je bilo to. Ajde.